On je usto rekao. Da, da mora da bira kao da da i da njemu da ide prekine komunikacija sa mnom. To je meni pička sto. E, da, upravo, to mi prodao, brate. Da, za prijatelja za... Ali mu da verujem da razumeš šta. A on je rekao, usto je rekao, za Vane da nema nikakav problem. Da. A za mene kao... Ne, to je baš da mene priča. Onda je ispalo, onda je ispalo kao da ima nešto, razumiješ što... Da. Čim tako, mislim, baš je jadno. I u to kad sam čula, ne stala se mešan. Sada sam se ne kažem kaj neću više, neću ono. Ali to mi je baš jadno i onda meni da mi je sigurno mi je rekao što je per mi je bi rekao. Da. Koliko sam ono. Evo. Divna je ova tvoja voda. I to me razočara zato što to kao prekim komunikaciju sa mnom kao prije. Treba mi da objasnja, ali ja samim tim pokazuje nešto drugo, razumiješ? Zato što ona skače za sve ko se i ja kao mogu da se dođeš to ovo zadržavaš još izjave da mu se sviđaš još kako pa naravno. Ja razumijem nju, ali ne razumijem njega kao muškarca. To za mene nije muškarac, kako muškarac, kao da mi devojka nešto brani, mrš. Ja.